Musa, ja sam to Musi rekao, to malo će biti. U Osmanlijskoj vojsci je postojala specijalna jedinica vojnika koji su samo kada ne bi mogli da osvoje neku tvrđavu, a oni su bili s Balkana, ta vojska. Znači, to je jedno ogromno carstvo, a specijalne jedinice Osmanlijske vojske, koji su zvali Deliler, je samo na poziv sultana je zvani su da idu da osvoje nešto. Njihova karakteristika je bila da se bore sa drvenim mačevima i pokazuju na taj način protivniku da se ne boje njih. I oni su sa drvenim mačevima tukli, nisu se borili, nego su potukli. Tolika je to nekakva hrabrost bila. Ja sam rekao, ti meni ličiš na njih. Ti kad izađeš na teren, ti još sve da pobiješ tamo, odjednom. Tako da je on taj nekakav special forces, bi mu rekao, specijalna jedinica. Eto, ne znam.